Poslednje podrhtavanje krila. Veoma zanimljivo. Wow! Hej, šta se dešava? Ovo se moralo dogoditi pre ili kasnije, zato što je portal u dimenziji Omega ostao predugo otvoren i sva negativna energija koja je ušla čini da se ceo svet obruši na sebe. Šta će se onda desiti sa Androsom? Pogledaj sama. Andros i dimenzija Omega su povezani preko portala, tako da ako se jedna dimenzija uništi, i druga će neizbežno biti uništena. Uđite. Direktore Saladine, šta je toliko važno da ste morali lično da dođete u posetu usred noći? Gospođo Faragonda, saznali smo da je Andros u velikoj opasnosti. Ako se Omega portal ne zatvori ubrzo, planeta neće preživeti. To je užasno. Da li je to Valtorovo delo? Samo indirektno. U toj meri da je njegova mračna čarolija otvorila prolaz između svetova. A činjenica da nikada nije u potpunosti zatvoren je to što je dovelo do ove strašne krize. Bolje da probudim Lejlu i devojke. Šta je na svetu toliko važno da je moj divni san morao biti prekinut? Šta si to sanjala, Stella? Brandon je imao krila i leteli smo do njegove palate na nebu. Zaboravi to. U mom snu sam čitav dvorac pretvorila u vrhunski studio za snimanje. Ne! Lejla, šta nije u redu? Moji roditelji, ne mogu da ih ostavim. Gospođo Faragonda, ja sam princeza Androsa i moram da idem kući. Ne mogu te pustiti da ideš sama, suviše je opasno. Naravno da ćemo ići sa tobom. Računaj na nas, Lejla. Bićemo s tebe, ne brini. U redu, devojke, ali budite oprezne. Nemojte previše rizikovati. Saladin kaže da se situacija na tlu pogoršava veoma brzo. Samo što nisam završila. Samo izvolite. Dimenzioni prolaz do Androsa prima nove putnike. Hvala, Tehna. Genijalna si. Kaži mi šta će biti sa našim kraljevstvom. Nije bezbedno stajati ovde, uđimo unutra. Vaše veličanstvo, još čudovišta dolazi iz Omega portala, a sirene stražari ne mogu da ih zaustave. Ne! Ne brinite, mi ćemo se pobrinuti za to. Dušo! Lejla, dušo! Zašto si došla ovde? Ne postoji ništa više što može da spasi Andros. Ne verujem ti, tata. Kako možeš da kažeš tako nešto? Izvini što tako razmišljam, ali plašim se da ništa od ovoga ne može biti zaustavljeno. Nikada ne gubi nadu, tata. Lejla, ne budi tvrdoglava. Vrati se na Alfiju, molim te, ne smem da rizikujem da te izgubim. Vratit ću se kada svi mi, boreći se jedni uz druge, zatvorimo Omega portal i oslobodimo planetu. Čule ste, devojke? Uradimo to! Magija Linksa! Enchantix! Vilinski prah oduzima dah. Enchantix!
napred, Leila. Pridružit ću ti se uskoro. Spasit ćemo Androsa zajedno. Računam na tebe, tata. Andros će uskoro biti stvar prošlosti. Zar ti ne smeta to što će i tvoja jazbina isto biti uništena? U pravu je. A da ne pominjem sve sirene koje si transformisao, bile su vredni podanici. Ko zna, možda će nam jednog dana zatrebati. Uvek sam pretpostavljao da sirene neće preživjeti posle prve faze. Šta? Ne znam zašto ste toliko šokirane. Već sam uzeo najmoćnije magične formule Androsa i mogu da ih koristim bez jedne greške. Šta još mogu da dobijem od te jadne planete? Nulu, apsolutno ništa. Pogledajte, to su Winx. Tehna, imaš li neki predlog? Da, virtualni štit. Električni zrak. Vatrena sfera. Nemamo vremena za predah. Nastavljaju da dolaze. Znam. Izgleda kao da ima bezbroj ovih odvratnih bića. Čudovište 1-0. Stela, ne! Vilinski prah. Sretni bršljen! Jesi li dobro? Flora, šta ima? Hej, Lela, eno ga portal! Samo se nadam da nije prekasno. Izgleda da su Winx istorija. Da, grize me savest. Hajde, Darcy, jesi li poludela? Naravno da nisam. Nego, mislila sam da ćemo mi biti te koje će ih uništiti. Mislim, posle svih bitki u kojima smo bile. Pa da, slažem se. Zaista se čini kao da smo izvisile na kraju. Da, tako i izgleda, zar ne? Idemo! Čekajte, gde ste vi krenule? Valtore! Zašto želiš da nas zaustaviš? Mislila sam da mrziš Winx koliko i mi. Te vile nemaju nikakve šanse da prežive. Portal će se obrušiti svakog trenutka. I Winx će zajedno sa celom dimenzijom biti usisane u zaborav. Zato vas pitam, zašto želite da podelite istu sudbinu? Brzo! Ne dozvoli da pobegne! Da, vaše veličanstvo!
Lejla, dušo, jesi li dobro? Tata, tako je lepo videti te. Spasio si mi život. Ne, Lejla, ti si spasila mene. Dala si mi snagu da verujem i da se nadam. Ponosan sam na tebe, dušo. O, tata, volim te. Vaše veličanstvo! Napadaju nas! Ako možeš da im odvučeš pažnju, ja ću probati da priđem portalu, da nađem način da ga zatvorim. Previše je opasno. Ako priđeš blizu tunela, možete usisati unutra i nestala bi zauvek. Moram da probam, to nam je jedina nada. Ne još. Tebok mudri je krenuo tamo. Androsov najveći čarobnjak će znati šta treba da radi. U međuvremenu moramo da se pobrinemo za ova čudovišta. Možeš li da oslobodiš sirene Valtorove čarolije? Mislim da mogu sa svojim vilinskim prahom. Dobro, onda ću ih ja namamiti. Straža, raširite se i dajte princezi prostora. Za Andros! Vilinski prah! Valtorova čarolija je razbijena. Bravo, dušo. Sada moram da se vratim svojim vojnicima. Ti sačekaj ovde, Teboka mudrog. O, hvala, princezo. Ova čarolija je bila prava noćna mora. Bravo, Lejla! Devojke, Teboče, čekale smo te. Njegov brod su uništile Valtorove sirene. Pa smo mu mi ponudile prevoz. Tačno na vreme. Bez vaših prijateljica ne bih uspeo. Lepo je videti vas opet, princezo. Ovamo ima još čudovišta. Okean svetlosti! Bravo, centar! Dobro, mi ćemo se pobrinuti za čudovišta, a vi za portal. Stanimo ovde. Previše je opasno da se približavamo. Šta nije u redu? Ja sam delimično kriv za ovo. Pre dosta vremena pomogao sam da se napravi ovaj portal. I da bismo ga napravili sigurnim, načinili smo ga takvim da ne može da se otvara ni zatvara. To je trebalo da bude zaštita od zla, najvećeg od svih. Ali očigledno podcenili smo Valtorovu moć. Pa dobro onda, Teboče. Hajde da zaboravimo na zatvaranje portala i da probamo da ga uništimo. Ovi magični spisi sadrže dovoljno magije da to urade, ali mi je potrebna vaša pomoć. Šta hoćeš da uradimo? Možete li da prebacite vašu magiju u spise? Svu našu magiju, u redu. To nam je jedina nada. Stvoren od strane velikih čarobnjaka Androsa, ovoga portala više neće biti. Moćima Medaka, najvećeg čarobnjaka u kraljevstvu. Spisi! Ne! Lejla! Vraćaj se dole, Lejla! Spisi su nestali. Šta sada da radimo?
Tunel postaje jači. Moramo napustiti planetu. Odmah! Šta? Ne možemo sada da odemo. Mora da postoji nešto što možemo da uradimo. Bojim se da je portal potpuno van kontrole. Sada se može zatvoriti samo iznutra. I da bi se to postiglo, potrebno je više hrabrosti i moći nego što iko od nas ima. Naša jedina opcija je da napustimo planetu. Neću dozvoliti da još jedna planeta bude uništena. Nisam mogla ništa da uradim u vezi Domina. Ali zato sada mogu da spasim Andros. Bloom, ja sam odgovorna da spasim svoj svet. Onda uradimo to zajedno. Čekajte, ja ću to uraditi. Hej, pogledajte! Tehna, šta to radiš? Tehna! Ne! Ne sme da rizikuje život zbog moje planete! Tehna, ne! Potrebna si ovde, Lejla, da se izgradi ponovo. Ovo što će Tehna pokušati da uradi podrazumeva veliku hrabrost. Moramo joj dopustiti da ispuni svoju sudbinu. Tehna! Enchantix, oh, Enchantix, vilinski prah oduzima dah. Enchantix, izvor je moći, moćan je, magičan, predivan i sjajan, taj moćni Enchantix, uz njega se mogu, jer deo sam kluba Fix. Enchantix. Vilinski prahu, zatvori portal! Tehna, šta pokušavaš da uradiš? Bežite! Tehna! Tehna, čuješ li me? Tehna! Ne! Ne! Devoče, moramo nešto da učinimo. Moramo da je spasimo. Žao mi je. Tehna se zatvorila unutar zaključane, zamrznute dimenzije. Ne postoji ništa što možemo da uradimo za nju. Tehne više nema. Moram priznati da ove vile baš vole da se žrtvuju. Odlično, jer će uskoro biti još žrtvovanja. Jedva čekam. Sa jednom manje bit će ih lakše